Ja, opet lažovi, opet lažu, opet muljaju, opet zarad gledanosti. Gledamo reciklažu Bože, Miljane, Zole, uskoro verovatno, Bebice, Marije i cele kompanije. Dakle, šta se dešava? U studio kad su ušli bila je neka riba koja je rekla kako Miljana i ova Bebica, kako je to fake priča, kako te pričama ništa i kako je to sve laž i manipulacija. Međutim, to se sad nekako raskrinicava. Ja sam u onom momentu videla kako njih dvoje negde sede i nešto pričaju, najnormalnije kao da se ništa nisi desilo, a onda crni sto, ba ti ovako, ti onako, ja ovako, ti onako, batice, koga vi lažete? Koga vi lažete? Iznose kao prljav veš, pljuju se ovo ono za da vas ne laže možda za mjesec dana, eto ih tamo opet u ljubavi, jer niko neće biti ni sa njim, nitko neće biti ni sa njom. Tako da u fazonu kao, ajde, pomirit ćemo se, naravno da će se pomire, naravno da će da budu zajedno, naravno da je priča nameštena delimično da bi imali priču u realitiju kao da se nešto desi oko njih, jer oni kao komentatori nisu zanimljivi. Nisu samo zanimljivi kad bi se svađali, to je radili sa Zolom, sećate se, i sad je prešla istu priču da radi sa Bebicom. Tako da je sa Zolom bilo isto pljuvanja, ne znam ti šta, palim ti sveće, sahranjujem te, pa onda opet ljubav i tako dalje, pljuvala je mu roditelje, to jest majku, pa onda opet ljubav cveta i tako dalje, tako bliže. Tako da reciklažu gledamo i sada, samo se je zamenila uloga, sad je Bebica na tapetu. Tako da, on je ušao na konto nje, to se zna, on je ušao i u ovoj sezoni na konto nje, a jel, znate šta je jako smešno? Što je ušao prvo ona, pa onda odma on za njom. Ma važi. Znači, opet ista priča, ista gluposti. Dakle, Miljana nikome više nije nezanimljiva i ne znam da li ona uopšte može da uđe u top 15, brate. Nema teoretske šanse. Nema teoretske šanse. Mislim, ne, da bi, kad bi pravilno išla, ne bi sigurno ušla. Jer ne znam kome njena priča još interesantna. Zaista. Znači, ta devojka niti ima što da pokaže, niti je interesantna narodu, niti... Ja ne znam ko više od te laži, manipulacije njihove te pljuvačine veruje. Znači, taj mora vrlo da je glup i malouman. Ona radi sve radi kadra, sve radi novca, u dogovoru sa njim, u dogovoru onda sa Zolom. Možda i sad uđe Zola opet, pa opet preotme Miljanu i tako u krug i u nedogled. Tako da meni je ovo priča više smešna. Znači, smešna. Meni je samo blamantno uopšte što on iznosi neke stvari kao tipa da oni kradu struju, da ona njoj dolazi izvršitelj, da se ništa ne vodi u stvari na nju, da ne bi izvršitelji oduzeli kuću. Ljudi, opet nekako razmišljam, a šta je sa tvojim honorarima? Na koga se oni vode? Ili oni nju namerno kao šatro diskvalifikuju da joj kao pravno ne bi dali novac, u stvari daju novac. Jer ona kaže da on ima novca. Odakle? Ako duguješ Happy-u 100.000 evra i ti sad zaradiš ovde, sam novac koji ti zaradiš legalnim tokom, normalno oni mogu da uzmu. Tako da nešto tu smrdi, ljudi. Nešto tu debelo smrdi. Ili Miljana, pored toga nešto roka na crno, reklame neke ili ko zna šta, ili novac, ona nikad nije bila, u stvari nikad diskvalifikovana i novac se njoj negde na crnjaka isplaćuje, ne znam, ali sve o svemu jako smrdi priča. Još jednu stvar, da, ovo moram još malo da se vratim na temu, pošto sam izbacila klipa o Aneli Ahmić, to mi je bilo isto interesantno, kad je ona rekla da njen muž njoj isplaćivao novac preko njegove firme, znači sa firmenog računa na privatni račun, to je nemoguće. Jedino ako je neka usluga tu u pitanju ili nešto da se pravda, to jer ja znam kako sistem knjigovodstva u Nemačkoj i Austriji maltene isti, tako da vrlo sam upućen u to. I to je Bebica, by the way, rekao isto, jer i on to provalio da laže, da lažovčina. Ti ne možeš sa firmenog računa običnom, znači fizičkom licu da prebaciš novac, a da taj neko nije neku uslugu vršio za tebe. Znači možeš kao savjetnika, ali taj neko mora da plati porez na to i da bude prijavljen na neki način. Tako da ne možeš sa firmenog računa, ako taj neko nije zaposlen u toj firmi, ili ako nije vršio neku uslugu za tu firmu, ili ako nije prodao nešto u toj firmi, ti ne možeš da uzmeš novac i da tom nekom prebaciš rednom. Znači kako bi to izgledalo, to i u Srbiji ne funkcioniše. Tako da to ne funkcioniše nigde, pogotovo ne u nemačkom sistemu što tiče financije, to jest knjigovodstva. Tako da, poreski sistem je tamo jako zajeban, tako da to ne pije vodu. Znači ta priča ne, ali bože moj, mali je to skonto, to jest mali, kad kažem Bebica, on je to skontao, to mi se sviđa da razmišlja tim mozgom, preduzetničkim mozgom. Ali, eto, bože moj, namazani su mi njih dvoje vrlo i kad pričaju, kad imaju izlaganje, oni se gledaju onako i merkaju i peckaju se sve vreme i vidi se da tu postoji taj neki dogovor, to nešto,
Ono, kako bih rekla, može čak i neki blagi flert. Neki blagi flert postoji i oni će definitivno do kraja sezone ili možda već u narednih mesec dana da budu zajedno i zajedno da rešetaju tamo druge ljude i tako dalje. Može će ući onda eventualno iz Zola, jel te, jer on fali u ovoj celoj konstelaciji, pa će se zadatkom verovatno da uđe napravi malo nemir između njih dvoje i tako dalje, tako bliže, i onda ćemo gledati reciklažu svih zadruga u stvari i to je to. To sam je rekla i sada kad je počela ovo, da je ova reciklaža parova i zadruge, on ima veze sa elitom, jer ovde niko poznat, više poznat nije ušao, ovde nije ni ušla nijedna ličnost koja je po nečemu izuzetno poznata ili koja je wow nešto u medijama zastupljena, da kažemo da je elita. Jer mi znamo što znači reći elita. Ovde nema E od elite, ovo ti je bukvalno reciklaža parova i reciklaža zadruge. Tako da ja sam očekivala tu najmanje gastosa, najmanje neke likove koji su zaista interesantni društvu. Ali ono što morate da shvatite jeste da oni na početku ukubace one sitne nebitne ribe, da popune prostor i onda posmatraju ih kao bukvalno kao zamorčiće. E, da vidimo ko će s kim da se posvađa, ko će s kim da se smuva, da će da se stvore parovi. Ti parovi će naravno da opstanu, to oni vrlo dobro znaju koji su ušli, da to samo na konto toga funkcioniše. Ti kao pojedinac možeš tamo jedino da uspeš ako si Marko Đedović, Sandra Rešić i tako dalje, koji će tamo da rešeta i da ih boli dupe. Takvi ljudi mogu da uspeju, ali ako nisi takav, onda moraš da si s nekim u vezi i da tu imaš neke čarke, smicalice, frke, probleme i tako dalje koje bi bile interesantne za gledanje. Tako da oni će sada posmatrati mjesec, mjesec i po dana i onda će samo da ispadaju. Bam, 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 bam. Nemojte ni da pamtite imena polovih ljudi, nećete ih ni zapamtiti, oni će već da se zamene. I ovi malo jači igrači ili ovi malo neki drugi zadrugari koji su nekad već bili, malo jači igrači će ući kasnije. Jer ipak oni malo više koštaju, ovi pola njih je ušlo za džabe ili za nekih 350 euro nedeljno, ako je toliko dobio, super. Tako da, to je otprilike to što se tiče zadruge, mislim, meni je ovo, mislim, oni sad elite, ne mogu uopšte pređem na temu elita, meni je ovo i dalje zadruga 7, ne elita 1, nego zadruga 7, ali oni planiraju već 7 elita, tako da, mislim, ono, uložilo se mnogo u projekat, jebi ga, mora da se vrati novac, nerealno. Tako da, ljudi, ono što će vam kažem, nemojte da verujete tu priču Miljana Bebica, od toga nema ništa, propala priča, isto kao i priča oko Aneli Ahmić i sažaljenju oko te ribe što je muž prevario sa Stanom Dobrović i ostavio sa detetom, kuku, kme, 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 jeste, a ti si dala da te oplodi nakon 10 dana, nema me zajebavaš. Znači, ne mogu te priče, od toga stvarno dobijam dijareju, a to nije dobro. Tako da, gadi mi se, već mi se sad u startu gadi, jer ako su im to ključne, ono, glavne priče, znači, kuma nacionale koju pljuje Anu Ćurčić, Aneli koja je kao prevarena od strane muža sa Stanijom, i Miljana je Bebica, brate, gasite ga, gasite ga, ali to nije elita, brate, to ti je ono kao, ne znam, zabava za starački dom gde pola ne čuje, pola ne vidi, ono kao, eto, možda za njih može biti to zabavno, meni nije zabavno. Ja ne znam ko je radio casting, ljudi su jako neinteresantni po meni. Pritom su uhvatili neke likove sa TikToka koji na TikToku nebitni potpuno. Dobace tamo umjesto da neke zaista zanimljive TikTok igrače. Ali moraju mene da pitaju ko su ti ljudi koji bi zaista napravili tamo haos. Ali dobro, drugom prilikom. Treba da me plate za savete. Evo, ja sam lepo rekla da naprave vešere sa žetonima, napravili su. Rekla sam da naprave bogatu i siromašnu kuću, napravili su one bogati deo. Slušaj me, vidim da me prate i da sam im zanimljiva. Tako da, eto, šta vam kažem. Ništa, ljudi. Večeras live u 20 časova. Vidimo se, ljubim vas i...